Joki direktan ispad napravi. Spremni? I s pruženom rukom. Spremni? Isto to. A on gleda, nauči. On gleda nauči. Da. Še lijepo uvati. Jednog je kuć treba shvatiti, malo vremena treba da shvatiti kaj treba napraviti. Kako sam mačio, ne? Ali ima neku reakciju? Ima. I smršavio mi je 5 kilo. To je najveće osnovno. To su Martini nije, vršu rapiru. Spremni? Na. Stoj! 10, 2, 8, 9.